Ćao ljudi, tako kako je vlogmas, ja sam odlučila da se malo kao spremim. Imamo na meni mila poljska haljinu, koja izgleda ovako. Posle ćemo pokazati malo više. A sada da nastavimo tako kako je vlogmas, kao što smo rekli, novogodišnje nastrojenje. Nastrojenje to znači raspoloženje. Da se tako kaže, novogodišnje raspoloženje. Razumela si što sam htjela da kažem. U suštini, današnji vlog, da tako kažem, ja o parfemima. Ja pokazujem svoju kolekciju parfema. Pa, da vam otkrijem tajnu. Ja nisam neki ljubitelj parfema, to jest, kao bila sam, jesam, međutim, ne mogu da budem do kraja. Zašto? Zato što imam mnogo male dece i konstantno je neko mali. U periodu kada su mali, ja ne mogu mnogo da se mirišem zato što mi je beba stalno na rukama, zato što naravno neću ona da diše time i ona kada grli mamu treba da ostati mamu. Svi se sećamo verovatno mirisa mame kad smo bili mali, ja se sećam. Tako da zbog toga ja ne koristim preterano parfeme, naravno koristim kad idem sa starim sinovima ili sa mužem negde. I to je to. Svake pol godine ja menjam svoj omiljeni parfem. Međutim, jedan parfem koji mi je omiljen već 8 godina, njega još uvijek kao imam na dnu i bukvalno ga prskam sada ono, 2 ili 3 puta godišnje ako uspem, ali ako ga budem prskala još 2-3 puta, neću ga više imati jer bukvalno vidite koliko je ostalo. I radi se o Guerlain Moscow. To je limitirana kolekcija Guerlaina. Njega sam kupila bukvalno u Dubaju, decembra 2011. godine. To je bukvalno parfem koji sam nosila kada sam prvi put došla u Almaciji sa mužem. To je parfem koji me podsjeća na naš početak. Na moju onu prvu bundu koju sam vam pokazala, na primjer. I na moju prvu Louis Vuitton torbu. Zato što sam to kupila bukvalno u jednom danu. Sve te stvari, tako da mi je to asocijacija na početak naše ozbiljne veze sa mojim mužem. I to je bukvalno parfem koji ako sada nađem, znači nemoguće ga je naći, zato što no, ne postoji. Tada je bilo tipa Christmas edition 2011. godine. Zove se Moskva. Znači ako neko zna, ako je neko video, znači, molim vas, pišite mi u komentarima, ja ne znam gde ste vi, šta ste, poslaćemo pare da mi kupite pa da mi pošaljete, zato što mi je ovo stvarno najmiljeniji parfem na svetu. Oh. to je prvi parfem. Drugi parfem, među sada trenutno omiljenima, jeste, evo, ovaj. Njega smo sada u Dubaju kupili pre koliko? Kad smo bili u Dubaju, kažete mi? U septembru, sada je decembar, znači pre 2 meseca, 3. A on me... Ja da li sam ga potrošila, ne vidi se. Moreta se zove. Da, Moreta. Njega smo kupili u Dubaju. Dubai Mall, 4. sprat. To je tipa deo Saksa, ja mislim. Samo što se nalazi na 4. spratu. I to je tipa, imate Moaž, imate Moretu, imate Tom Ford, imate Kjellain, kako se zove ovaj. Ne se tako zove na deo. Imate ovaj. To su ono kao... parfemi koji su nisu mass market, to jest nije masovno tržište i ne možete ga ih naći svuda u običnim tipa Sephora i tako, mislim, ne znam, u Sephora, mi nemamo Sephora ovde, tako da nam blagi veze šta možete naći u Sephora, ali tipa u mass market prodavnicama ne možete ih naći. Znači, ovo je savršen parfem. Stvarno savršen. Zove se, znači, Moreta, ali ne znam šta je još iz Milana, Made in Italy, tako da ne znam ko je video čuo, ja ne znam, možda se, ali to je to, ali ne znam kako se zove, tipa Moreta je brand, a ovaj parfum se zove, ne, evo ga, Moresku, Milice Plavuša, znači, nešto se zove Moreta, nešto se zove Moresku, mislim da se marka ili brand zove Moresku, a da je ovaj parfum Moreta, znači, screenshotujte i kažete mi šta je ovo. Ja kad bi proverovala, znala bih, ali to nije bitno, meni je bitno da lepo miriše. Taj, da, treći parfem, znači ovaj sam već potrošila, imam ga bukvalno za još jedno prskanje, ali ga još nisam bacila, zato što razmišljam da li njega da kupim ponovo, da li da kupim neki drugi. Ovo je top, ovo je Mancera, Wild Candy se zove.
To je isto jedan od brendova koji ne možete nađeti u mass marketu, ali ko voli slatke parfeme, ja ovo stvarno, stvarno preporučam. Mislim da ću njega kupiti, zato što je za zimu savršen. On kao greje. Prskate i kao greje. Mislim, bože, što serma, dobro. Milice, nastavi. Ovaj parfem, znači ja vam bukvalno sad pokazujem parfem koje ne možete da nađete baš svuda. Tipa, da. A posle ćemo pokazati iz mass marketa ono što imam ovdje, ali prisjetit ću se nekih koje volim, koje sam voljela, koje sam stavljala i koje su super. Ovo je onako slatkast, ali nije, ako volite slatke, ovo je savršen. A ovo mi je, šta je ovo? Ajde, kažete mi šta je ovo, ja nemam blage veze. Isto nije mass market, isto je neki od skupljih, Inle Memo Paris. Tipo Paris. I to je to. Ne znam šta je ovo. Ona kao, Milice, treba se da se spremiš za video, ali ja kao i uvek. Zato ja ne volim da vam pokazam tipa haul ili ovo ili ono. Zašto ću ja da vam pokažem Louis Vuitton i ja ću kažem, evo je Louis Vuitton, ja sam kupila tamo i tamo. Jer ja se tako odnosim prema stvarima. Prema stvarima. Jer bukvalno, ajde sad menjam temu, ali da? Pričat ćemo onda, bit će neki haul ili nešto kada ja budem podsakala moje stvari. I onda ću vam objasniti zašto je to radim tako. Znači, zašto ja mirišem, vi ne osjećate. Ovo je parfum koji je okej, okay, ajde, isto skuplji, ali ako kupujete od skupljih, bukvalno od ove četiri, ja vam preporučujem prvo ovaj. I ovaj Guerlain. Ovaj Guerlain, on je, kažem, nije mass market, pa ne može da se nađe. Nije kao obični, mislim da je bio, ajde, nije bitno koliko je bio. U suštini skuplji. Dalje gledam šta imam ovdje što bih vam pokazala. Ovaj parfum koji smo mi kupili u Dubaju pre godinu dana ili dve godine. I zove se, mislim, februar ili je ovo oktobar. Nisam sigurna, tipa januar, februar, mart, april, maj, u suštini svi mjeseci. Svaki tipa horoskopski znak je imao po jedan parfem. Oni imaju ono kao 12. Sad mi kažete, Milice, nema 12 horoskopskih znaka, ovo ima 11. Ili nešto na to parfum. U suštini. Ovo je parfum koji pravi neki arapski dizajner i bukvalno smo ga našli na prvom spratu u Dubai Mallu, na nekom onom u centru, tipa, nije prodavnica, nego su imali štand, tipa, tako. Tako nešto. Dalje, šta vam pokažem? Dajte, ovo sam dobila, ovo je sad, dobila sam bukvalno pre 5 mjeseci. On je onako svež. Letnji, čisto da se naprskate, da mirišite na nešto. Ali, letnje, ja ne volim baš tako sveže letnje, ali je lep. I ovo je parfum koji sam ja dobila, zove se Afsaf Al-Hub. To je isto iz Dubaja i njega sam dobila od svekrve, od mame muža. Ali stvarno, nije loš, lep je. Ali ne znam ni šta je, ono, kao slikajte, ali ne znam ni gdje ga je kupila, vjerojatno Dubai Mall. Mislim, sigurno, ovo sve iz Dubai Malla ispada što sam vam pokazivala. Parfum koji sam ja dobila pre dve godine od muža. Dior, međutim, to nije običan Dior koji isto možete da nađete u običnim prodavnicama, nego je on kupio u Dior radnji kad mi je kupao onu moju Dior torbu ljubičastu. I ovo je La Colle Noir. Znači, Milica i čitanje naziva parfema, bože me sačem, ništa nisam ubola. Ali, vi znate da je to normalno kod mene. Znači, ovo je parfem koji nije loš, međutim nisam ga toliko potrošala zato što mi bukvalno stoji u ovome i ja ga ne vidim kad se prskam. Zaboravim, treba li da ga otvorim pa da ga stavim čisto ovako. Lep je. On je više osvežavajući onako. Međutim, ja kao što sam rekla, volim više slatke parfeme. Muž ne voli baš previše slatke. Kao što je, na primjer, moj ovaj parfem. Krenuli smo sa mass marketom, ovo je Dior Addict. I Poison je mnogo dobro, ali Poison nisam imala. Jer njega koristila muževa sestra, tako da nisam htjela da kupujem, pa ono kao da mirišemo isto, nije fora. Zato ono, muževa sestra, kao nije fora. Ali svi vjerovatno znate kako ovo miriše. Ako ne znate, idite u mass market. Znači, ovo je parfum mass marketa koji ja imam također. Evo, sada krećemo s njima. Ovo mi je druga bočica. Ja sam prvo imala pre, eto, to je bilo pre 5-6
pre 6 godina, kada sam rodila Filipa, pa sam prvu bočicu iskoristila, ovo je druga, Gucci Guilty, on stvarno nije loš. On je onako polusladak, večernji onako, ali je super. Njega isto preporučujem. Onda imamo ovdje neki Dolce & Gabbana koji ima ružicu ovdje, međutim mi kad smo se preseljavali, ja sam to negdje bacila zato što mi je smetalo jer nisam imala kako da zatvorim kutiju. On, ne osjećam kako mirže. On je osvežavajući, ali ima neki cvetić. On kao, Milice, poklopac je bio ruže, normalno i logično da ima cvetić unutra. Znači, da imamo neki cvetić, cvetni miris, Dolce & Gabbana, ne znam koji. To je trebalo bi da piše ovdje kao za pametne. Floral Drops se zove, valjde se tako zove, to je napisano. Ovdje imamo Kelly Hermé, ovo je parfum koji smo mi, ovo je parfum koji, imam bukvalno 10-20 ovakvih bočica, kao i ovog. Na ovog, Hermé. Ja ne znam šta je ovo. Znači, ova dva parfema su mi se smučila. Zašto? Zašto ih imam milijardu. Mislim da mi ide muž sa bratem. Bratem. Oh, retardo Milica sa bratom. Milica, gramatika, nazivi, sada je 11 i nešto. Divno, čekajte, morat ću da otvorim, pošto sam se zatvorila sam sama sa decom i onda se plašim u ovoj ogromnoj kući da sedim sama. Čekajte. A ne, pričala sam možda o ovim parfemima kojih imam 20 komada. Ja mislim da jesam, gdje mi je onaj drugi. Yes. Stopo sam o tome pričala, ali se vraćam na stare. U suštini, ova dva parfema smo mi. Ovi prvi smo dobili 2011. 12. i 13. godine, kada je u Burj Al Arabu, gdje smo mi konstantno živjeli kad smo išli u Dubaju, živjeli odsedali. Uvijek dobijete na poklon parfem, onda muškarci dobijaju penu za brijanje, onda dobijete sapune, dobijete... Šta još dobijete? Ja sam zaboravila, ne znam, svašta nešto. U suštini oni konstantno, zato što cena je bukvalno za noćenje 1000 evra. Mislim da je toliko najjeftinije stopa 1000 evra. One na uglu su 1500, a oni suits preko 10.000. I za te pare dobijete i parfeme, ono, svakog dana. I bukvalno, mislim, to svi radimo. Ja sam svakog dana sve ovo uzimala, stavljala u kofer i onda vam oni daju novi, zato što vi normalno svakog dana plaćate po 1000 evra ili 1000 dolara, ne sveća se koliko tačno. Tako da sam ja za svaki dan koji smo platili po 1000 uzimala ovo i ovo i zato ih imam, ja kažem, oko 20. Ovo je bilo do 2013. Verovatno ovo je 2014. 15. ili 13. 14. 15. Ne znam ko, ako me gleda neko ko je odsedao, onda komentarišite. U suštini to je to, ja sam kažem da svi to radimo. Imali novce ili ne, bile to parfemi, Hermé ili papuče, mi to sve trpamo u torbu, Srbija. Idemo dalje, šta još ovdje imam? Da, obožavam slatke parfeme, ko voli slatke parfeme, sigurno zna za Montal, ovo mi je maleni, imala je, ovo je Sweet Peony, imala sam veliki, ali sam njega ostavila sestri, to je bilo prošle godine kada smo lutale prošle godine u maju, Marija. U suštini njega sam već u bočicu ostavila Mariji, tako da sam uzela manju i uzela sam još neki, mislim da je Coffee nešto se zove i oni su stvarno savršeni, obožavam ove, ali stvarno ih obožavam. Znači, slatki parfemi malo su skuplije, mislim, ali nisu nešto pretjerano. Znači, Montal, sigurno znate. Ovaj parfem, imam ovaj parfem koji nije loš stvarno, mislim, ono kao uporedite. Isto je Hermé, ali uporedite, ovi su mi puni, mada ne znam, vjerojatno neku bočicu istrošila, imam i tamo još dva mi stoje tamo, ista. Ovo je stvarno onako lagano sladak i nije ni, ne znam kako se zove, Lampre de Mervelis, tako nešto se zove u suštini, evo, pozadje je ovako ravan, ima neke šljokice, zvezdice, ne znam ja šta je. Hermé, i stvarno je super, njega sam bukvalno kupila, znači bukvalno sam ga kupila za 50 dolara i bila je, evo, pred novu godinu, tad smo imali pomoćnicu sa Gošom, njoj smo kupili jedan i ja sam sebi uzela zato što je bukvalno bio na popustu i savršeno je mirisao. I onda sam ja uzela i sebi i njoj na poklon. Imam jedno čudo, znači imam jedno čudo ovdje, ali ovo jeste čudo zato što smo ja i muž bile dva debila koje su rešila da žele da mirišu kao Japanci. Negde smo mi našli ovdje u Olmatiju japanski brend, ja ne znam šta je ovo. A vi mi sad, Izi Miyake. Issey Miyake ili
Da, i Sej Miyake. Ne znam da li znate. Ali ja, znači, divno čudno, stvarno ovo više od pola istrošeno. I nije loše. Ali stvarno nije loše. Jer ovo radi šta je, aha. Napravila sam nešto s njim. Ali stvarno nije loše, u suštini mogu njega da briskam sad. Dobri. Neću sad se prskam, zašto mi je previše kasno. A stvarno nije loš, polu sladak, polu nesladak, polu osvežavajući, stvarno nije loš. Ja sam mislila da je ovo neko čudo, ali eto, Milice, nisam ga dugo mirisala i sviđa mi se. Vjerojatno sam ga u nekom periodu pomirisala, pa mi se nije sviđa, pa mi je ostalo u glavi da ne valja. I evo, posle 2-3 godine ga pomirišem i super. A muž je kupio ne znam nija koji, isto da čudno miriše, mi smo dva debila. Isto smo imali jedan period kad smo želeli da čudno mirišemo. Ovaj parfem i još jedan. Njihovog brenda, ja ne znam šta je ovo. History is deeper. Ja ne znam, jel vi znate šta je ovo? Ja ne znam. Ovo je broj. Njega smo kupili koji je bio u Dubaju, Alcacer Hotel. Znate gdje su liftovi, da imate onu prodavnicu sa desne strane, ono skupu papirnu gdje je Philip Lane i sve ostalo. Tako da ovo je neki tipa vrh brend. I ovo je previše slatko. Oni su unisex. Dobro, to se može i brat smeju. Ja rekao da se nije lap probudio. Nije. Znači, vruće mi je od ove kose. Vruće. Rekao da se nije lap probudio, nije. I ovo je sladak parfem i sad mi nije loš, stvarno. Ja ne znam šta je meni, dugo se nisam mirisala. Lažem, da sam se mirisala ovim. Ali... Ovo je stvarno super, mogli bi malo da koristim ove koje nisam dugo koristila, što su stvarno onako slatkasti, kako ja volim, sad je zima, tako da top. Ovaj parfum sam, ja mislim, istrošila, nisam još ga, imam još makice, ali dobro, on je lep. On je onako osvežavajuće, bože, kako ja opisujem parfum, osvežavajuće slatke, ali slatke malo osvežavajuće, i to je to. Osvežavajuće, u stvarno, kako se ovo zove uopšte? Forbidden Games. To je moj naziv. Forbidden Games. I Good Girl Gone Bad. Imala sam i njega, da li sam ga polomila, šta sam uradila, ne znam šta sam uradila. Ali on isto nije loš, a ovo je baš dobar. Znači, Key Lime. Forbidden Games. Zapamtili? Svi volimo Forbidden Games. Šta nisam pokazala? Čekajte da vidim. Ovo sam pokazala, ovo nisam pokazala, ne znam šta je ovo. Čekaj, Chloe Love Story. Ovo mi je muž negde kupio. Mislim da je bio negde na, tipa, da ostane na dva dana pa mi je kupio na Duty Free-u. Tako neka fora. Ili mi je ovo neko drugi kupio, tipa mama. Ne znam. Mama je ti ovo kupila. Mama, gleda mi vide. Ništa mi ne gleda mama videa. Znate, malo prije pitam ono u Rusiji. Ja kažem, mama, ja ti ništa nismo snimala. Ona kaže, ja mani me ne mogu, ja. Ja kažem, ti si tako Mari. Ja, dobro, pa je tata na mene, pa... To jest, ja sam na tatu, pa se sa tatom snimamo. Ali ovo nije loš sladak, onako, za svaki dan. Chloe, imam ovdje neki, aha, ovo je Bogner koji su mi kupili isto Kirilovi roditelji. Roditelji muža. Da, ovo je moj, ili ovo muža. Ne, ovo je moj. Pošto su mi kupili dva ista, ovo je Bogner. Kupovali su sebi nešto tamo, pa su nam čisto uzeli nama, tipa da imamo za uspomenu. Tipa, evo vam parfem. Oni došli ono kao jakne, ski odela i ne znam nješta. Dobro, imam ski odela. Imamo i, dobro, da, ski odela koja je baš lijepo, zlatno. Zlatno, dobro, morat ću na skinjeni za neki dan, stvarno. Ovo, ne znam šta je ovo. Ovo isto je Hermes, ovo smo isto dobili u Burj Al Arabu, u Dubaju. To je nešto što vam stavljaju svake noći na krevet, neki poklončić. To ili balzam za usne, ili parfemčić, ili nešto da prskate jastuk za smirivanje, ili, ne znam, čokoladice i to svuda. Ovo ne znam šta ne miriše, ništa ne osjećam. Ovo je svežavajući baš. Ovo je ovako. Ne znam. Iz Erme, ako birate od ova tri, rekla sam vam koji, a ovako moj sad trenutni favorit je ovaj. Koji još volim, rekla sam, ono, omiljeni parfum svih vremena, Guerlain. Ako mi ga neko nađe, ljudi, zahvalno do neba, šaljite mi gde je i da kupim. I to je to. Mislim da sam završila. Da, mislim da sam završila. Vidjeli ste šta ja koristim od parfema. Nisam neki veliki fanatik, stvarno. Kažem, ranije sam bila, kad sam bila mlađa, znači ja se sećam perioda
tipa, išla sam u srednju školu ili na faks i sa drugačim sredstvom se da se otvorila Sephora u Nišu. Mi ono išla stalno, idemo, mirišemo, mirišemo, pa se prskamo, prskamo, prskamo. I onda ono kao sediš, maštaš o parfemu ili ne znam, štediš pare pa onda ga kupiš posle 2 meseca, 3 i onda ga čuvaš onako. Sećam se tog perioda, stvarno je top. Top bilo jer su ono, mnogo manje stvari prinosile velike, veće radosti, da se tako izrazim. I hoću da vam kažem da uživate u malim stvarima zato što one čine život, one čine naš život lepšim, veselijim, upotpunjuju ga. Znači, sve skupe stvari, na primjer, ja iz ličnog iskustva da vam kažem, sve skupe stvari koje imam, tipa, daju ti radost tipa na pola sata, na sat vremena, ali nije to, ne znam, nija... da ste me razumeli što sam htjela, šta je pisac htio da kažem, mislim da ste me razumeli, neću da kažem do kraja, u suštini. Radujte se malim stvarima, malim kupovinama, ne znam, znači sitnicama, zato što one život znače i zato što one čine naš život lepše. Bože milice, htjela sam da budeš pametna, ali žao mi je, ljudi, nisam pametna, ne može to kod mene. Ne može. Ništa, odoh da se preslačim i odoh da vučem muža puža ovde, da sedne i da mu postavim vaše pitanje. Ljubim vas, nam sam se svidio video, lajkujte, subscribeujte se. Sad ću u svakom videu da vam pričam da mi se subscribeujte, da bi vas smorila i da bi se svi subscribeovali i ono kao bravi šta onda i onda ne znam šta. I da. Ne, ajde završim ovaj video pa ću onda da vam pričam možda u vlogmasu, tipa bolje nego ovde da dušim. Ljubim.